Mi nastavljamo naš serijal priča iz pirotskih škola. Kao što vidite, sada se nalazimo u dvorištu tehničke škole, a ja ću u narednim minutima razgovarati sa direktorom Bratislavom Dimitrijevićem. Hvala što govorite za portal Plus Online. Hvala i vama na poslu. U narednim minutima, kao što rekao, pričat ćemo o aktuelnostima i svemu onome što se dešava ovih dana u ovoj školi, a Boga mi, ima dosta toga, jel' tako? Jest, jest. Evo, sećam se da pre par dana smo se ovde videli kada smo dočekali svetskog prvaka. Tako je. Puno uspešnih učenika u tehničkoj školi. Jest. Bilo i bit će, nadam se. Tako je, mi smo i tako nekako počeli novu školsku godinu, već mjesec i po dana smo u ovoj školskoj 2022-2023. Godini i mogu da vam kažem da smo zadovoljni. Nekako bojažljivo smo krenuli sa ovom školskom godinom, plašeći se korone, plašeći se tog virusa, ali za sada nas dobro, da kažem, služi zdravlje. Radimo i dalje u dve smene, imamo dosta pedagoškog komfora da možemo maksimalno da se posvetimo nastavi, da možemo uz tu redovnu nastavu da organizujemo i dodatnu i dopunsku i fakultativnu i pripremnu nastavu i, kao što rekoste, da se pojavljamo na ozbiljna takmičenja. Ali kad pričamo o našim učenicima, ja sam i onomad rekao, suština svega, smisao našeg rada u tehničkoj školi su učenici i oni su nam najvažniji i najbitniji. Ali da ljudi ne shvate da mi samo radimo sa najboljim učenicima i sa takmičarima, ne. Mi radimo sa svima. Tako da naši nastavni planovi, naši nastavni programi prilagođeni su svakom učeniku, svakom detetu. I po tome su tehničke škole jako specifične. Tehničke škole su se već 2010. 2011. godine reformisale. A sama reforma nas je naterala da mi radimo po modulima, znači da umemo da radimo sa svakim učenikom pona osob. I zato imamo te rezultate. To je ono što sam upravo hteo da kažem i da konstatujem. Poslednjih godina, pogotovo tehnička škola u Pirotu, je postala jako popularna i jedna od jako traženih škola kod svršenih osnovaca, je li tako? Jeste, jeste. Taj podatak je poznat, ali ja bih pohvalio i moju školu, ja bih pohvalio i sve škole, i sve kolege, i sve koleginice koji se stvarno nesebično trude i, ja ću reći najiskrenije, prosvetni radnici su mnogo pošteni ljudi, jako duhovna živa bića koji svojim entuzijazmom, radom i trudom doprinose da nam je grad ovakav kakav je. Tehnička škola, kao što ste rekli, mi imamo jednu izuzetnu ozbiljnu selekciju pri upisu učenika u prvi razred i to nas nekako prati do četvrte godine. Veliko interesovanje, velika je popularnost u pitanju, naša zanimanja su vrlo kompatibilna, da ne pričam sada o privredi, da ne pričam o industriji, da ne pričam o fakultetima, ali naša deca imaju zanimanje kad završe tehničku školu. Posle srednje škole, znači, naša deca mogu da se uključu u svet rada, mogu da pokriću taj sobstveni biznis, da rade i svakako mogu da studiraju na svim tehničkim, prirodnim, humanističkim naukama itd. itd. Da, jako su uspešni učenici tehničke škole, već ste malo pre i pomenuli. Čini mi se da, ako se ne varam, video sam da je u toku jedno takmičenje iz preduzetništva, a učenici su odlučili da ako osvoje neku nagradu, sve to ode u humanitarne svrhe za lečenje našeg sugrađanina Mihajla, tako da i to je jako bitno da učenici razvijaju tu humanost i prepoznaju. Jeste. Mi se trudimo i preko časova odljenskog starešine i preko odljenskih zajednici i preko đačkog parlamenta da razvijemo tu empatiju deci, da se solidarišemo, da jedni drugima pomažemo, da osjećamo jedni druge. I tako je bilo, tako će i biti nadalje. Prošle godine, nekako u junu, julu mesecu, kad su mediji dolazili, onda smo isto tako imali te akcije koje smo pokretali i pokretat ćemo. U toku godine minimum 5-6 akcija mi imamo koje pokrećemo da pomognemo jedni drugima, da podržimo, da ih osetimo, da im pružimo eto podršku na neki način. Tako će biti i ove školske godine. A evo, deca su se setili iz preduzetništva i ja im se puno, puno zahvaljujem, njima i njihovim profesorima. Naravno, jako su popularni, da tako kažemo, i u stvari poznata je škola po različitim projektima koje je organizovala i u prethodnim godinama. Šta predstoji za neki naredni period? Ja, mi smo dosta toga započeli, kažem, stvarno puno toga smo započeli. Erasmus projekat 1, Erasmus projekat 2,
onda imamo sada, valjda u aprilu će biti Leipzig, posle toga će biti Genova. Mi tu pokrećemo sada jedan projekat sa ovom češkom ambasadom, jako nam je važna i bitna oko opremanja škole. Mnogo toga je tu. Normalno, evo, ovog trenutka treba da raspišemo tender za novi automobil, onda sanacija krova, sređivanje školskog dvorišta, zamena unutrašnje rasvete, hoćemo LED diode da odradimo, uštede energije, tako da ima dosta toga da se radi i radit će se u tehničkoj školi. I ne mogu, a da ne kažem, i međugranični projekti su nam jako važni i bitni. Ovih dana mora da se ode do Sofije. O, u suštini, želimo da opremimo školu vrhunski. Pernik, pardon, evo, setio sam se Pernika, tako da hoćemo medijateku da odradimo, da to bude jedan prelep centar, jedan centar koji će biti multidisciplinovan, kako biste vi rekli, da možemo iz svih oblasti da to eksploatišemo, da koristimo i da tu deca stvarno stiču nova znanja, iskustva i veštine. Da, bit će dosta toga što ste sada najavili, a evo ja sad prvi put čujem, ali šta je ono što konkretno najviše nedostaje tehničkoj školi, eto, iz vašeg ugla u ovom trenutku? Nikad dosta opreme, verujte mi. Evo, malo pre sam spomenuo saobraćaj, mi trebamo tender za koji minut, za koji sad da raspišemo. Imamo automobile, imamo kamion, ali kad se okrenemo, uvijek nama fali po neki nov automobil. I zbog uštede, i zbog dece, i zbog bezbednosti. Tako da, također u elektrostruci, nikad dosta računara, nikad dosta kompjutera. Što se tiče mašinstva, također nikad dovoljno glodalica, nikad dovoljno mašina, nikad dovoljno opreme. Tako da mi non stop insistiramo na osavremenjavanju škole tim savremenim didaktičkim sredstvima. I još nešto, mi smo ovog vikenda proveli u Novom Sadu sa kolegom Bjelopavlićem. Bili smo oduševljeni, da ne kažem raspamećeni. Bio je to jedna tribina, jedan strašan simpozijum u vezi obnovljivih izvora energije. To je ta zelena ekonomija, da tako kažem. Hoćemo panele, hoćemo struju da proizvodimo sami, onoliko koliko potrošimo, toliko da proizvodimo na najfiniji i na najbolji mogući način. I mislim da je ta konferencija izuzetno važna i bitna za nas, pogotovo što imamo taj jako dobar, jako važan, jako bitan profil, a on se zove elektrotehničar obnovljivih izvora energije. I još jedan trenutak, 5 minuta smo proveli u razgovoru sa predstavnicima GIZ-a. Oni su ipak alfa i omega kad je u pitanju energije, kad je u pitanju ovaj naš profil. I toliko ti kontakti znače, toliko su važni i bitni i za opremanje i za razvoj same škole, jer sada će seminar također biti i u Kuli za koji dan. 3-4 kolega će ići, inženjeri koji će posetiti Kulu, dobit će opremu i normalno edukovat će se na najbolji mogući način da umeju da rade sa decom kad je u pitanju, po meni sada trenutno najtraženija, najvažnija i najbitnija reč, a to je energija, svakako pored hrane. A mi želimo tu da budemo lideri i da i gradu i lokalnoj samoupravi sa našim znanjem, sa našim kompetencijama, sa našim stručnim ljudima, njima svakako pomognemo. Nije stvar samo nakačiti panele, staviti na zgradu. Ne. Tu postoji jedna procedura, dokumentacija, korak po korak, a mi smo ušli u tajne toga kako za 2-3 mjeseca možemo elektranu 25 do 50 kilovata da postavimo i da ona funkcioniše. E, to trenutno radi tehnička škola. Mnogo toga sam rekao, mnogo toga nisam, ali tek će toga i biti nadalje. Naravno, pomenuli ste i lokalnu samoupravu, to sam hteo upravo i ja da kažem. Saradnja je na izuzetnom nivou i to se ogleda kroz različite i donacije i projekte koji se realizuju, ako je pokriva, da kažemo, lokalno. Ja sam, znate, dugo u ovoj priči. Ja sam obišao celu Srbiju. Nema većeg grada u kome nisam bio ili na takmičenju, ili na nekom seminaru, ili na nekoj zajednici, da li je da su u pitanju mašinske škole, elektrotehničke, saobraćajne i tako dalje. Ne verujem da u Republici Srbiji postoji lokalna samouprava koja toliko pomaže sistem vaspitanja i obrazovanja. Ne samo srednje stručne škole, nego počev od predškolskog vaspitanja i obrazovanja, počev od osnovnih škola, počev i svakako tu su i srednje škole. Grad ima izuzetno puno razumevanja kad je u pitanju obrazovanje, jer zaista bez obrazovanja i bez vaspitanja se ne može napredovati. I mi to svakako maksimalno i koristimo, maksimalno podržavamo. To je, znači, feedback, da ne kažem, odličan. Mi
ovako iz rukava rečeno po 23, 4, 5 miliona na godišnjem nivou dobijamo materijalnih i ostalih troškova od lokalne samouprave. Mi to moramo i da opravdamo, mi to moramo da odradimo, mi to moramo da umemo i da se zahvalimo. Tako da hvala im, neka samo tako nastave, a evo u ovom trenutku, kao što sam rekao, posle rebalansa budžeta mi smo dobili opremu za jedan lep nov automobil, dobili smo poprilično fina sredstva da uredimo naše stepenište, to je ta druga faza uređenja školskog dvorišta, dobili smo LED rasvetu, dobili smo sanaciju krova i tako za sada ide sve po planu, kažem. A bez tih sredstava nemoguće sve to uraditi. Ja uvek kažem, a srednje stručne škole su poprilično i skupe škole, ali neka tako i bude nadalje. A naš rezultat se vidi malo kasnije. Posle 5, 6, 10 godina deca će sve to odraditi i vratiti svoj lokalnoj sredini i zajednici u kojoj žive. To nam je imperativ, to nam je i naš smisao. Naravno, to je u stvari i cilj na kraju. Tako je. Radi tako se je. Za decu i zbog deca. Baš tako, lepo ste to rekli, odlično ste to rekli. Hvala vam puno na ovom razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama. Moje poštovanje. Prijatno i doviđenja.